Kameni, znaš što je najvažnije? Da si zdrav. Sve ostalo te znaš, dečko. Ja se sećam još, kad si imao 17 godina, pisao sam da ćete biti igrač. I sva sreća da ostaneš, samo da budeš zdrav. Sve ostalo ti će biti veliko povećanje za Radnički. Pa, kao što ste rekli, najbitnije mi je da sam trenutno zdrav, a ostalo će doći kroz utakmice, kroz treninge, tako. Teško je bilo da nas u početku, promašili smo penal koji nismo smeli, dobro, penal je penal, da. Ali je sve to ipak došlo na svoje. Stidljivo, prva utakmica, kući igram, ali šef nam je rekao u poluvremenu šta i kako i onda smo videli ste i sami. Drugo poluvreme je u stvari to o čemu ja pišem. Vi ste mladi, borbeni, samo da se gine, da se igra i neće biti problem. Tako je. Idemo utakmicu da poboljšamo stanje na tabeli i tako, a od sledeće sezone. Neka te Bog čuva da budeš zdrav, sve ostalo će biti Hvala. Dobro. Ajde, beži u toplo.